Pozdrav ljudi i dobrodošli u moj novi video. Avreka, mora da se izlomimo od rane zore, bože. Danas ljudi ćemo da snimamo Fortnite quiz, tako da nadam se da ćete uživati ovome. Obavezno u komentarima napišite mi koliko tačnih odgovora ste vi imali. Tako da, ajmo ljudi, što pre da započnemo sa tim klipom, sa tim quizom, da vidimo mi šta mi to u stvari znamo sve o Fortnite, ili tako? Sada, da vidimo šta je ovdje nama odgovor. A mi ćemo danas vidjeti da izdominiramo. Kaže, Fortnite quiz, pickaxe, aha, znači treba pogodimo pickaxe od određenog skina. Šta bi ovdje moglo da bude? Aha, ovo je za nas Brn Lagan, po C, po C, C, jeste? Daj da vidimo, ma po C 100%. Ne možda ne bude po C, mora bude po C. Jobre, lajer, lađar. Lađar je strikoćente. Opa, ovo što je ovo neki pacu? Ha, dobro. Znači odmah da znamo, od ovoga nije, od Vukonga nije, od ovih nije, ovo je 100% od njega. Kako se mi biše zove? Ja, ovo, zaboravio sam. Njegove, Battlehound, da, Battlehound, aha. Jo, čofi, kako kidaš ovo, jo. Ma, a ja sam znao odmah, ej. E sad, ovaj pickaxe, dobro, to već znamo ovo da je po datom i možemo ovo da idemo na sljedeće pitanje. Nema potrebe uopšte da se zadržavamo previše ovdje. Pa normalno da podaje, jete. Aha, dobro, ovo je stop. A dobro, znači nema da ovdje prekoračenje brzina, da mora da se zaustavimo. Ovo je od ovog band... Ovaj, kako se zove? Bandolijer, to! Aha, reši ga muka, čofi, reši ga muka! Bandolijer, znao sam ja to odmah. Evo se ja ljudi samo sa vama šalim, ono znate već. Ono naše, znate. Ostavite dalje ovaj, komentarima da se gleda, molim. Okej. Okay. Okej, okay. Sova. Nije, lopov. Lopov, da, dobro. Tako je. Aha, dobro. Špatula od Sunđe Baba. Bivost, to lagano. Ne znam zašto uopšte ni nama daje ovako laka pitanja, mislim, ovo je stvarno strašno, već. No, bivost, pa normalna stvar. Pađe, nemoj ti meni, suzi mi krenule cmeke. Aha, Ajkula. Ajkula je pod B je Ajkula, da. Ovo je barem lagano. Šta je, ste vi možda pomisli da ove skin? Nije ljudi, nije, nego to je od ovoga. Koliko kina mi je, da li ćeš jedan, šta mi ne da neke pare za ovo? Aha, propeler od aviona, znači nije ništa od ovoga, nego je pod A. Pod A, je li tako? Mora da je pod A. Nemoguće da nije pod A. Daj nam A, molim te. Pod A. Znao sam. Košarkaš, evo ga, no, ovo je bar rak. E, ljudi, oni će da nam kažu da imamo mi IQ minus, u minusu. Da imamo, ne znam, temperature leda. Nema što vidite, ljudi, bre. Evo, bre, ovdje se zna, bre, da džentlmeni ovdje kidaju ovaj quiz. Hoću dobro da napišete u komentarima, ste si imali 20-20, nema da je neko nešto ovdje pogrešio, se sramotimo, bolj se očuva. Okej. Ravenov pickaxe, ali ovo nije od ovog Ravena. Vidite ovo kako ste se mogli da se... Kako ste mogli da se zeznate, ovo je od Ravenke. Upravo tako. Znači idemo po C. Nemoj da nije po C, po C 100%. Pa šta reći? Idemo. Okej. Okej. Fuck. Ovo je pickaxe. U 200. Kod A nije.
Ovaj D mi liči na bajkera, i B mi liči na bajkera, i F mi liči na bajkera. Oh, fuck. Znači, to mora da je pod B, jes pod B 100%, valjda. Nemoj da je pod F, brate moj. Dobre, dobre. Aha, dobro. Dobro. Ove skin ja imam. Šime, ajde malo pomozi samo na odgovor za ovo pitanje. Aha, ti kažeš Šime da je pod D, dobro. Znači, morali smo uzimati pomoć prijatelja. Znači, pod D je, dobro. Gdje imamo sad, jel jeste? Imamo Šime da zaznaš. Ha, pa Šime, pa nema. Pa Šime, bre, prijatelj, bre, naš. Od F? Ha, Filipa, normalno je. Kako lepo ime, ljubi ga, baba je. Ma pod F 100% je. Kako kidam? Ne, ljudi, mi uništavamo ove Fortnite kvizove, znači mi uništavamo Fortnite kvizove. Lupa. Znači, doktor bi lupa, znači to je sigurno pod D, jel' tako? Meine lieben Freunde. Je 100%. Muhen, pa normalno da je pod D. Znamo mi sve. Spasilac pod... Fuck. Ne, imamo dva spasioca. Ne, fuck! Da li podali po C? Ne, sam pogrešiti sada. Ne! Podali po C. Podali po C. To mora da je pod... Poda? Jel poda? Poda, molim te ovako da je poda. Jel poda? Dobri! Aha, okej. Harpun je od ovoga... Moreplovce... O, bre, kao Moreplovce, bre, ovoga... Kako se zove, da je gnjurac, etaj. Koja ptica pliva pod vodom? Jura! Nemoj da me neko dole slučajno izrimovao u komentarima. Znači, u komentarima pišite za Fortnite quiz. Nemoj da sam ja pročito jedan komentar tamo da me neko sad za ovo izrimovao. Ajde vidimo, jel jeste? A mora da je pod F. Fuck, nemoj to raditi. Ovo je pikiks, od koga beš? Ne, ne znam od koga je pikiks. Fuck. Da li je pod D ili je pod C? Šta je ovdje odgovor? Ne, nemoj pogrešiti, Filip. Ne sjećam se. Ljudi, stavi mozik. Ne sjećam se. Šta li je? Ne, sada. Joj, šta možda bude? Mora da je pod... Da nije? Nije. Možda... Nije. Da nije, možda... Da, nije možda... Da nije možda po D? Nije. Ne znam pod koje slovo. C, po C. Nek bude C, molim. Dobri. Iskidali smo. Okej, ovo znam. Znači, ovo stvarno, sad oni već misle da smo mi stvarno ispod, ma kakve temperature leda, da smo mi nulta tamo, ne. Ovo je bre, to se zna pod F, pod F, pod F, kako C, F, pod F, rednaj. Ajde, imamo. Dobre, reši bre, budalo, reši ga. Okej, ovo je novi pikiks je pod C, aha. Aha, i Q200, oni misli ako mi dva puta kažemo C da neće da će biti po C, po C je bre budala. Dobro. Portni, aha. Ne, pa to je znači pod E, pod D. Da, ova planeta. Jel jeste pod E? Ma pod E stoga.
Rt, rt, je, to je, pa to je dobro, pa IQ 200, brate. Ne se šale sa nama. A, ljudi, ja se nadam da ste živjeli u ovom videu. Ako jeste, obavezno, ljudi, ostavite like, share i subscribe. Hoću da vidim, znači, komentari hoću da izgrme. Znači, hoću da vidim koliko mi u stvari kao gentlemani imamo, mi sada bodo. Znači, nemoj tamo da neko dođe da napiše da ima ispod 15. Znači, to doću da zagrmi da ima preko 20 komentara. Obavezno nemojte da ste me samo izrimovali za ono. Šalim se, naravno, zapratite moj Instagram. Na Instagramu će biti ovaj novi giveaway koji ćemo uskoro praviti, tako da znate da ostanete, da kažemo, pjun. Aha. A, vidite, i kod 200 engleski to. Znači, obavezno ljudi, zapratite moj Instagram da znate kada će se dešavati nešto novo na kanalu, poput giveaway-a, neki live streama, bilo čega. Tako da, stisnite taj follow button. Pročitat ću vas sljedeći put, u sljedećem klipu dajem shoutout ljudima koji su me zapratili. Tako da, mi se ljudi vidimo u narednom klipu, ili možda čak i live streamu. Tako da, tad ljudi, veliki pozdrav, a vi si joj, čas!